Наши дальние активности, что се тиче пријаве потраживања, као што је предходни владица реко, предали смо у Привредном суду у Нишу, чекамо рочиште 12. децембра, а ово време до 12. децембра ми ћемо да искористимо да прикупимо додатну документацију која нам треба да предамо Фонду солидарности, да би остварили право на до 9 минималних зарада, које нам по закону стечају следу. Ја само могу да кажем да смо пред 20 дана са владицом били у Београду, разговарали смо са господином Пановићем, који је преседник Гранског синдиката Независност, а у исто време и преседник Управног одбора Фонда Солидарност. У, да кажем, неформалном пријетелском разговору, он је рекао да ће учинити све, да знајући, познајући ситуацију у какво су наши радници, учинити све да што пре дођемо до тог желјеног новца. Ту се ради од 9 до 9 минималних зарада, то је негде око 200.000 динара. По радни? По радни. И повезан радни стаж? И радни стаж је мало компликованија, како да кажем, компликованија ситуација. Ту сад треба да видимо, јер од јуче и прехјуче у јавности причају да ће за фирме које су у реструктурирању или у стечају бити повезан радни стаж. Је да ли то се односи на нашу фирму? Видет ћемо. Ми смо одмах јутрос разговарали са нашим централама који су преузели обавезу да ту ствар испитају до краја и за дан-два добит ћемо обавештење. Да ли се то односи и на приватне фирме које су ушле у стечај или само на оне фирме које су биле под окриљем државе?